Pozdrav kompletnom auditorijumu Radio Televizije Stara Pazova. Sa nama je danas Vasilije Mihajlović. Mnogi ga se sećaju ovde iz Stare Pazove kao odličnog učenika gimnazije. Zatim bio je u folklori, još uvek jeste, mnogo godina, peva, voli da igra i šta još radi u životu sada kao student teškog fakulteta u Beogradu, znači student fizike. Čućemo u ovom razgovoru. Dobar dan, dobro nam došao. Hvala, bolje vas našao. Ko ne zna, malo da ispričam onaj deo biografije koji je prethodio ovome što sam ja sada pomenula, to je da si došao iz jednog malog mesta, iz Kupinova. Lepo zvuči, lepo je mesto, ali stvarno je malo. Jeste, stvarno, lepo mesto. Imam lepa iskustva iz njega. Bilo je malo, škola jeste bila zanimljiva, to jest kriterijum bio dosta nizak, tako da sve ostalo u vezi njega, osim škole, bilo lepo, ali teško je bilo učiti generalno za teže stvari, jer nije bilo ko da generalno uči zbog manje sredine. Da, pa mala škola, pretpostavlja, malo dece. Ali ti si se tamo dobro snašao. Pa, izašao si iz osnovne škole kao Vukovac. Ja sam. Mislim, to nije bilo teško, ponovo kažem. Da se bude odličan učenik u toj školi nije bilo teško, ali bilo šta korak dalje ka nauci, generalno ka učenju, je bio teži jer ponovo kaže, nije bilo koga da me uči, ali i tako da sam bio sam sebi svoj učitelj, to što su mi roditelji pomagali, časovi, generalno to je ono što me izvlačilo i guralo ka napred, ka znanju. Dobro, pa da, nisi imao blizu neki veći centar gde bi mogao da ideš na usavršavanje, ali ipak si osim škole imao i nekih drugih aktivnosti. Imao sam, da, voleo sam ovaj, folklor je bila jedna od prvih i glavnih, onda je bilo i plivanje koje je bilo jedno od mojih omiljenih stvari i muzička škola, pre svega. Dobro, ipak si, znači, pa gde si išao na plivanje? Plivanje smo bili u Obrenovcu, to je bio najbliži centar. Mi išli smo, ne znam koliko, dve godine, dok nisu došle poplave i onda je desili problemi i prosto nismo mogli sve da usklopimo kako sam ja išao u starije razrede i u muzičkoj školi i u osnovnoj i nismo mogli sve da postignem, pa sam morao prekinuti. A muzička škola je kada? Muzička škola je krenula od trećeg razreda, to je ili od četvrtog, da. Ovaj malkice sam zakasnio i učio sam klavijer, naravno solfeđu i išla je porasta dobro, neću da lažem. A u kojoj muzičkoj? Muzička škola u Rumi. Lošim se imenima, malo sam zaboravio. Dobro. Toša Andrejević. Tako je, jeste Toša. Dobro. Pa, eto, uspeo se da imaš nekih vanškolskih aktivnosti i da budeš skroz odličan džak, kako se to kaže. I onda si došao u Staru Pazovu u gimnaziju. Da. Dolazio si ranije, pošto su ti ovdje baka i deda i tako dalje. Ne kažem, skoro svaki vikend. Nije ti bila nepoznata sredina, da. A svejedno je to bila promjena sredine i ostalo ti je neko društvo sigurno tamo i škole. I kako je to izgledalo? Pa, promjena, neću kažem, je bila drastična, ali dosta je bila veća. Bio sam ja pripremljen za Pazovu. Pazova je ipak moje mesto, kako da kažem, uvek bila. Ali, što se tiče društva, ne. Društvo u osnovnoj nikada nismo bili nešto puno povezani. Generalno, ja nisam bio povezan sa nešto, generalno, ljudima u školi, a i moj razred, da budem iskren, bio veoma specifičan što se tiče druženja. Nije mi bilo toliko teško da održavam kontakte sa, jer ih skoro nije ni bilo, da se ne lažem, ali ovde si se dobro znašao. Ovde, prve dve godine ipak bila korona. Tu smo generalno bili odvojeni i to mi se stvarno bilo teško za sve nas, jer ja polovinu mog razreda od početka treće godine nisam znao. Verovatno bi još bilo bolje i bolje bi se snašao da nije bilo korone, jer kad bi ceo razred znao od početka. Prosto je bilo bolje i tek mogu da kažem da je u trećoj godini bilo stvarno ono najbolje i u četvrtoj, mislim, svako kaže da je maturantska godina najbolja. Tako da u početku sam se lepo snašao što se tiče uslova. I onda je kasnije sve bilo i bolje i bolje kako su se otvarali vidici i putevi. Da, pa to što kažeš četvrte godine da ti je bilo najbolje, ipak je to dosta obaveza i ta četvrta godina. Ti si bio odličan čak i u gimnaziji, ili tako? Jesam. Gimnazija je ozbiljna škola. Ima teških predmeta. Da, pa, što kaže, Karin, red, rad, disciplina i stvarno ništa nije teško onda. Prve dve godine nisam bio 5-0, jer još sam se snalazio kako pronalazio, jer skok iz manje sredine u veću ipak je ostavio udela. Morao sam dosta da radim, a nisam bio spreman za takav skok iz osnovne i srednje, a još iz manje u veću sredinu i to me malkice bilo udarilo i tek kad sam se malkice probudio, onda je bilo još lakše. Neću dažem, neko bi rekao što si više išao na starije godine ili bi bilo teže, tebi je postalo lakše. Pa jeste, zato što sam se napokon
pronalazio, pa stigao sam ih, da, bukvalno sam uzrastao, dorastao do njih, tako da meni nekako nije bilo. Kako si interesovanje imao u osnovnoj školi? Mislim, bez obzira što je to mala škola, ipak sve osnovne škole imaju neki isti program. Znači, znaš da deca u osnovnoj školi idu na neka takmičenja u raznim oblastima. Da li je tebe u tom smislu nešto privlačilo? Pa još i pre osnovne, da kažem, i u vrtiću, mene je vukla nauka. Ok, uvek, svemir, dinosaurusi. To je zanimljivo, vrtiće u nauku, kako pa, to izgledalo? Pa, mislim, mora priznati da ono, vrtić malo dete, a zna da nabroji 10 imena dinosaurusa na latinskom iz, ono, jeziku. Tako da je veoma bilo interesantno. Svemir me uvek vukao i generalno, da kažem, uvek me vukla fizika. Ali onda, pošto je fizika teška nauka, neću da lažem. Kada je došla u osnovnoj školi, prosto jednačine mi nisu me privukle. Krenuli smo nas jednačinima i još sam ja svake godine menjao profesora fizike. I ona se više bila prilagođavanje principu učenja nego pokazat ćemo fiziku. Tako da su me više vukle geografija i biologija. Moj razredni bio geografija, tako da me je veoma vukao na tu stranu i bio sam veoma dobar iz geografije i biologije me vukla jer je bila slikovita. I vukla me i na sve ono što sam pre gledao i slušao i istraživo čitao u knjigama i na emisijama. Tako da sam išao na takmičenje iz biologije, tu sam, mislim, osvojio treće mesto, ne znam u kom razredu, šestom, sedmom. Iz geografije, pošto sam... Geografije sam trebao da idem u osmom razredu, veoma sam dobro pripremao, ali tu udarila korona i bilo je otkazano takmičenje. Da. I tu sam se veoma razočarao, jer ja verujem da sam za to takmičenje znao do republičkog, jer sam svaki papir koji mi je moj razredni davao, stvarno svaki znao, ja i moja drugarica iz razreda smo išli. Ona je bila bolji đak, bili smo tu negde rame uz rame, ali geografiju sam mnogo bolje znao od nje. Ona je, da kažem, čak pitala me par puta, pomaže mi stvarno Da, šteta što je izostalo to takmičenje. Pa, veoma sam razočaran, stvarno jedino takmičenje za koje sam se ono baš cijelo srce dao. A posle opet nije bilo prilike u prva dva razreda gimnazije? Prva dva razreda ništa. A u trećem i četvrtom? U trećem i četvrtom prosto nisam imao volju. Prosto sam teo da nadoknadim, prvo kažem, društvene veze. Teo sam da se ponovo povežem da nađem ljude, tako da me nisu generalno takmičenja privlačila, a i ono, stvarno nisam imao potrebu, pravo vam kažem, da se takmičim, nisam osjećao. Nikad nisam bio pretjerano kompetitivan tip. I ta takmičenja u osnovnoj su bile na predlog nastavnika. Ja nikada nisam svojevoljno rekao, ja hoću se takmičim. Generalno, nije da nisam fan takmičenja, ali ono, znanje čuvam za sebe i generalno, nisam imao potrebu prosto. Dobro. Izgleda da ti se malo i promenjalo interesovanje. U stvari, rekao si da te svemir... Da. Znači, fizika, astronomija, privlačila još odavno. Onda ti se to ispoljilo posle. Dakle. Jeste. Fizika, pa smo onda došli na ove neke, da kažem, upipljive. Prvo, fizika je dosta, mislim, jeste upipljiva, ali generalno se radi o stvarima koje se ne vidi. I koje se prosto moraju, i logički, ali ono, prosto, naročito na tom nivou osnovne škole, ne može se puno istražiti. Može, da vidimo kako nešto pada, da vidimo malo nešto strujica, ali ozbiljnija fizika ne može se na tom nivou lepo prikazati. I onda su me više ove, može se ode napolje u biologiji da se vidi cvet, aha, vidite, ovo je bumbar, ovo je ovo. I to je onda više približnije deci. Zato se deca ono više uhvate biologije ili tako nekih boljih nauka, ali onda u srednjoj škole naročito, u trećem, četvrtom se meni probudila ljubav za fizikom. Moj razredni jeste bio fizika, ne znam, to nekako vučem. Svaki put, onaj koji mi je bio razredni, ja sam taj predmet dosta voleo. I on mi je tek u trećoj, četvrtoj, kad smo se približili toj težoj fizici, ali kad se zna ona, može se otvoriti mnogo veći, širi put ka njoj. Elektrodinamika, termodinamika i u četvrtoj godini kvantna fizika. Onda prosto... A to je dalje apstraktno, mislim, pa o tome što pričaš je neuhvatljivo. Pa jeste, ali... Sada sa tim znanjem, jednačinama i sa nekim boljim eksperimentima, ima i eksperimenti koji se tu mogu vršiti, mnogo je napokon postalo i ta teža fizika koja je mene zanimala postala je upipljivija. Tako da, tad se probudila želja i što sam naveo bio u biografiji što se zbunili, jedno jutro sam se probudio i odlučio za fiziku. Da ne kažem da jeste bilo tako. Krenuli smo da radimo tu težu fiziku i ja sam razmišljao kako sam učio. Jedan baš za kontrolni, pred jedan kontrolni iz fizike, ja se probudio i rekao, ova fizika je nešto mnogo zanimljiva. I ja sam odatle rekao, ja ću da se pomučim. Ja sam tad bio nešto slaba četvorka, neću da kažem, ja nisam bio, znači vuku sam četvorku iz fizike.
slaba četvorka, ona sam bio i tad sam mi se probudilo i ja sam sa ono 3.70 popeo sam na 5 i otišao tu 5.0 i u isto u petoj, o četvrtoj godini isto 5.0, tako da tad je stvarno se nešto probudilo u meni. Dobro, i kako ti sad izgleda? U stvari, šta si spremao za prijemnim? Jesi morao da položiš prijemni? A jesam, morao sam. Pošto da sam imao takmičenje iz fizike, iz matematike, teo sam da idem u četvrtoj godini, ali prosto sve druge obaveze su me prosto lišile svih mogućnosti da se više pripremam za tako ozbiljnije takmičenja. Morao sam da radim, doduše, moj fakultet fizički je poznat po tome da nije teško upasti u njega. Svako sa prosječnim znanjem iz matematike može da uđe u njega, ali već teško sad... Obstati. Čak ni ne opstati, teško završiti. Da. Opstati nije, pošto nas ima, nas ako ima godini 50, neću da sažem. Da, nema vas mnogo. I onda nas služi da nas zadrže, ali ponavljat će se godine, ako se ne zna, prosto teška je odmah za početak i to se mora pripremiti. Kažem, teško je opstati, pošto ne mali broj to upiše, zato što nije uspio da upiše nešto drugo. Sad vrlo popularni fon ili... tako nešto, pa tu recimo provede godinu dana, pa onda pokuša ponovo. Ali tvoje trajno opredeljenje je fizika da, kao nauka. Da, moje. Imam par tih. Čak sam mislio da sam na upisu, sam čuo priče, to je spred taj prijemni, sam čuo priče da neki pričaju o tim varijantama, ali mislim da ih ima jako malo. Mislim da skoro nikoga nema tako da je, može je samo upisao, ali mislim da niko ne dolazi na predavanja. Znači da nisi uopšte imao dilemu pre toga i nisi imao neki rezervni plan, ne, ako ne upišeš fiziku ili šta ja znam, da pokušaš na nekom drugom fakultetu, ne. Znao sam da ću upisati prvo s mojim prosekom. Šta si spremao za prijemni? Matematiku. Matematiku, ali to je isto veoma minimalno, neću da lažem. Jer nije bilo potrebe. Viđao sam te prijemne za prošle godine i 75% sam znao bez jedne pripreme da uradim. Tako da... Kako ti sad izgleda, sad si ti na početku, sad se brucaš i da li je sad u taj prvi mah fakultet opravdao tvoje očekivanja? Kako ti izgleda to na fakultetu? Pa, što se tiče težine, znamo se će biti teško, ovako teško. Pa, očekivao sam ću malo brže kontati, ali doće vreme i za to, znam. Porosto je teško, naročito matematika. I imamo par predmeta koji su relativno laki. Za većinu nije, ali matematika jedan je stvarno... nešto posebno, mora priznat. Tvoj smer se zove? Teorijska eksperimentalna fizika, poznati kao B smer na mom fakultetu. To da kažemo najteži. Najteži jer ima najteže matematike u sebi, da kažem. Najteže fizike, najteže matematike. Prve dve godine su malo teže što se tiče matematike, treća i četvrta fizika, pa ćemo da vidimo. Da li se uopšte do sada u školama imaju potrebe za dodatnim... časovima kod nekih profesora iz matematike ili fizike? Do sada, bilo koje školi i u osnovnoj i srednjoj, nisam imao potrebe. Generalno, to što mi je moj ujak, koji je veoma dobar matematičar, on mi je pomagao dosta, ali ja nisam generalno imao potrebe. Sve sam na kraju sam kontao i sve. Sada se dvoumim da li bi nešto uzeo, sigurno da vidim, ali kako vreme odmiče, u prvoj nedelji sam rekao ja ovo sigurno neću moći sam, ali kako sada vreme odmiče, vidim da ću moći, da će mi trebati samo dosta rada i truda, dosta vremena za odvajanje toga, ali mislim da ću također, da neće biti potrebe za tim. Što pitaću kolegu kog daj pomozi malo, već smo juče baš pričali o par domaćih zadataka, tako da pomažemo se međusobno, to je super, nešto oni brže kontaju, nešto ja, pa onda... eto, pomažemo se i... Ti staneš u domu? Da, stanem u domu. Patris Lumba, tako je. Da, na Karaburbe. Tako je, tako je. Mislim da je Zvezdara više, ali da. Pa da, jeste. Malo je gore. Kako ti se dopada? Moram priznam da po papiru, da kažemo, taj moj blok u kome živim je najgori, da kažem, četvrta kategorija, najgori. Ali ja sam zadivljen, nije sam zadivljen, mala je soba, ali... Ustovi nisam očekivao, što kažem... Koliko imaš cimera? Imam tri, ali jedan je skoro sve vreme tu, drugi si je dva put se pojavio, nije ni stvari ostavio, nama super, nemamo, imamo još jedan krevet slobodan, još jednu stolicu što da kažemo. Čekamo ga još budno, ali da, stvarno nije problem i što da kažem, ako je to četvrta najgore kategorija, a sigurno neću nazadovati kao student, mogu samo da očekujem šta će biti druga ili prva kategorija, mislim. Stvarno, dobro, imaš uslove za učenje. Studentski domovi su poznati po dobrom druženju, a sad jesu. Po učenju kako koji. Ne. I po učenju, po druženju. Prvi dan kad sam išao da preveram papire da se uselim u dom, već sam upoznao
šestoricu, ne znam i ja sad koliko. Družili smo se par puta, stvarno super ljudi okolo, unutra. I učenje, čitonice tamo znam da su skoro uvek pune. Mislim, da. Ja generalno učim u sobi, moj cimer ode u čitonici, ostanem tu, meni mir, tako da nemam ni potrebu čak za čitonicom, tako da... Za sada je onda to odlično. Da, stvarno, uslovi su mi, da ne kažem, skoro idealni. Dolaziš za vikend kuće? Svaki vikend, da, malo da se opustim. Zato vikendom generalno ne naučim, jer tokom cijele nedelje se, Malkica kaže, napregne, napatim, pa da mogu da se opustim, da se podružim s mojim društvom ovde. Znači, dobro je, nisi kampanjac, već si počeo da radim. Verujem da ako bi... Ne, profesori su tamo dosta opušteni. Verujem da ako bi ja radio kampanjski i, na primjer, ako bi propuštao nastavu, da ja ništa ne bi skonto. Nema šanse da bi ja mogao, ako ne bi išao na svaki čas. Ne verujem da bi iko, koliko god da si pametan, možda samo neki suvi genijalac bi mogao da ide, da ne ide ni na šta i da... Mislim, znam par ljudi. Jedan moj kolega je upisao 3 fakulteta, ovaj još 2 fakulteta. Dobro, nije mogu istovremeno. Sad radi istovremeno, gledamo ga, on ne dolazi na par časova jer ima slične predmete na drugim koji su mu obavezni. Dosta mojih ide na 2 fakulteta, dosta mojih kolega i... To je baš ambiciozno, pošto je tvoj fakultet sam za sebe težak. Jesu, ali vidim, oni su dosta, jesu ambiciozni, ali dosta i pametni i prosto... I vredni, da. Pa vredni, da. Brzo će oni to skontati, brzo napreduju, tako da... Generalno idu na fakultete gdje se isto uči, generalno. Nije baš isto, ali matematika je prosto slična i vamo i tamo. Tako da neke predmete čak mogu da prenesu, pa im je ponovo lakše. Bilo bi zezno da su pisali... Koliko imaš ispita sad, posle prvog semestra? Pa neke predmete ne polažem kao ispit, da kažemo imam samo... 2 ozbiljne, da kažem, ispita. 2 predmeta gdje se polaže klasičan ispit. Ovo sve ostalo, laboratorijske vežbe je, ocenjuju nam, dolazimo samo na ispit, skoro nam pišu ocenu, mi odgovaramo tokom celog rada vežbe. Pa ne, nego tokom celog semestra mi posle svake nedelje dajemo izveštaj, pa se to ocenjuje, pa se onda na kraju to. Iz ostalih isto predmeta imamo neke, moramo da radimo neke seminarske radove tamo, pa ne, nije toliko teško se tiče ispita, imamo ono, 2-2,5, da kažemo, ispita, klasično. Da pređemo malo neke tvoje druge aktivnosti. Vratit ćemo se na ovo kako ćemo s fakultetom i šta misliš još o tome. Ali mi se nalazimo da objasnimo gde smo u Sokolskom domu Staroj Pazovi, gde je sedište Kulturno-umetničkog društva Branko Radičević. Mi imamo Branko Radičevića iza. U pozadini ovo je bina baš fino renovirana i tako dalje, čini mi se ove godine. I ti si ovde, to je tvoja već 13. godina da si u folkloru. Da, ovo je 13. godina, da. Pa kad stižeš onda? Ti si 5 dana u Beogradu, sad probivaš ovde samo vikendom možda, da? Pa ne, sada, bar za ovaj početak sam im rekao da neću dolaziti na probe, samo dok se malo prilagodim. Dok ja vidim šta mogu, kako mogu i zato što mi se raspored nešto bi menio, dok nisam dobio laboratorijske vežbe, pošto one naknadno dobijaju, pa sam rekao da ću možda pauzirati malo, samo da se malkice prilagodim. Nemam nameru da prekidam folklor, je stvarno moja ljubav, nemam nameru, samo mi treba malo vremena da se prilagodim na ovo. A nemaš nameru ni da menjaš kulturno-umetničko društvo, ima ih i u Beogradu koliko hoćeš? Pa znam, a za sada ne, prosto imam i ovdje prijatelje i ne kažem da bi bila izdaja da ovdje, ne bi bila izdaja, ali prosto volim da igram uz njih, prosto drugačije kad se igra s nekim svojim, nego kada se igra, ponovo moram da se dokazujem, mislim, prosto nije isto kad si među svojima, to jeste. Među ljudima koji te vole i koji te žele prosto da i oni igraju s tobom i ja sa njima prosto to je razlog koji me drži da ostanem ovdje. Dobro, znači počeo se vrlo rano sa 6 godina, 7, tako nešto. Ne mogu da se setim, da. Da, i istraje u folkloru. Jeste. I bio si u muzičkoj školi. Da. I ja sam čula da si bio upisao i solo pevanje. Jesam, sad sam upisao. I tu u ozbiljnoj školi isto Kosta Manojlovića Zemunu. I sad, možda je to bilo previše ambiciozno tebe da studiraš i ideš na solo pevanje. Kako to sad? Da li uspevaš da to ideš istovremeno ili... Pa, ovako, to sam upisao sad u 4. godini gimnazije. To je, mogu da kažem, bila najlepša, ali najteža godina jer sam imao sve te obaveze. Znači, imao sam i folklor i muzičku školu koju sam tek krenuo i relativno pripremanje za faks, ali dalje ja sam morao pišem i maturski i sve. Čega ti je bio maturski? Iz fizike. Iz fizike. I stvarno lepa tema, fotoefekat. Ka kvantnoj fizici, to što me generalno zanima.
Tako da... Dobro. I to si jedva stizao, ali tako? Pa nije. Kao maturant. Stizao sam, pa nije jedva, ali u knap. Imao sam vremena za sve. Kažem, tad sam upoznao najviše ljudi. Prosto, verujem da je bilo vredno što sam se malkice tako napregao i da sam se prosto raširio na sve te strane. I sad pokušavam to da održim. Idem i dalje. Malkice je teže se učiti klavira jedino, jer ga nemam, pa moram jedino u muzičku školu. Znači, moram da idem do muzičke škole da bi ja vežbao. Pa se trudim da postižem. Ove nedelje nisam mogao da stignem. Imaš obavezno klavir? Da, imam klavir, da. Imam obavezan. Ove nedelje nisam doduše mogao da stignem, jer sam morao da mu ubaci jedan čas, kad nisu trebali i nisam mogao da stignem. Prosto, solfeđu i solopevanje su laki, prosto mogu da odem na njivu, livadu i da pevam. Ako imam malo intonacije, ako sam malkice znam gde je, prosto da vežbam. Izgovori sve to, solfeđu također, to je teorija, prosto sednem bilo gde, što učim bilo koju knjigu, samo malkice drugačiji način učenja. Klavijer je jedino malo veći problem, ali profesor ima dosta razumevanja, tako da mislim da ćemo uspeti i tu nešto da nađemo do kompromisa nekog da izađemo. A solopevanje učiš? Iz ličnog zadovoljstva ili imaš neki plan? Iz ličnog zadovoljstva, jer mi je prosto žao da mi talenat pevanja propadne, da ne dostignem neki veći nivo znanja iz pevanja, jer moram priznati da od kad sam krenuo, ja sam bio dobar iz pevanja i pre, ali mnogo, mnogo sam drao grlo, kako se to kaže, mnogo nisam znao tehniku pevanja. I, na primjer, kad ode na svirku, peva se naravno i njoj uz muziku i dođem kući, sutradan nemam glasa. Posle, kada sam krenuo ovom solo pevanje, kada odem i tako isto pevam, ne isto, čak i više nekad znam da pevam, ja dođem sutra kući, super, znači ja mogu ponovo da pevam. Prosto način na koji pevanje znam i verujem da je to veoma dobro i da sam prosto ojačao glas, ne samo i za pevanje. Pevanje je dosta dobro i za pričanje, prosto glas postane jači kroz sve, tako da je iz ličnog iskustva, prosto, i ličnog zadovoljstva prosto pevam i učim. Dobro, pomenuo si svirke i u nekom bendu si. Da, bili smo u bendu jedno vreme, baš i u toj maturskoj godini, četvrtoj, stvarno je bilo svašta. S mojim najboljim drugom, kad smo upoznali, uvek smo imali ideju, pošto imam svira gitaru, i onda je on dobio ponudu. Jedna devojka ga je bila pitala, trebao je gitare, i ako ima može, ako ne zna nekog pevača, njih dve su bile bubanj i bas. I onda su se sklopili i išli u Zemun na probe. Trajali smo negde oko pola godine. Negde pred novu godinu smo baš bili prekinuli. Niste pogodili novu godinu? Pa ne, nismo mogli prosto da postignemo ja i moj drug. Jer i on je maturant, i on je bio četvrta godina. I on se morao malo više pripremati za njegov faks, on je išao na FTN. Morao majkice da doradi matematiku. Pa on naročito isto nije mogao, a i meni muzička škola isto nije dozvoljavala puno da ide na probe. Onda nismo dalje prekinuli, svi smo dalje dobri i dalje već i duše vreme pokušamo kao ajde ponovo da se sklopimo, samo da odsviramo par pesama. Prvo smo i dalje svi super sve. Jeste nastupali negdje? Nismo, stvarno nismo bili toliko dovoljno uvežbani, to mi je žao što nismo malo više radili na tome da negdje nastupamo. Kao bi se sklopili, imamo dosta ljudi koji bi nas pogurali. Doduše, taj moj drug je sada u drugom bendu, tako da bilo bi malo teže da ga povučemo, mislim, pustili bi ga, ali on je sad na svojoj drugoj toj karijeri. Tako da, on i dalje svoje svira, a mi ostali smo onako, ponekad, ponegde. Mi ovdje imamo gitaru, što znači ćeš nam ti svirati nešto. Ja se nadam i otpivati. Da još malo popričamo o tome, kakvi su ti planovi, mislim, sad na prvoj godini si video da je fakultet dobro si izabrao. Mislim da nećeš menjati fakultet. Ja se nadam da neće doći do toga. Ja ću dati svoju moju snagu da ja proguram kroz njega. Sad, vidjet ćemo kako će biti. Neverovatno ću ga menjati. Prosto ne znam šta bi menjao. Da li da, ako bi išao na neke druge, na elektrotehničke ili na tako fon ili tako neke, nije nešto me ne vuče, niti mašinski. Prosto, verujem da... Ne pitaš se, mnogo izgleda o praktičnom primjeni toga što ćeš naučiti. Pa, ne znam, prosto što da kažem. U smislu, šta bi volio da radiš? Pa to, veoma je zanimljivo. Moj fakultet je veoma specifičan. Uče nas da budemo eksperimentalci i teoretičari. Duše, on je jači što se tiče teorije,
ali te smo polako krenuli. Još mi nismo ni zašli u tu teorijsku. To tek kreće, da kažemo, treće godine. Ja želim da budem naučnik, definitivno svojim mojim smerom ja postajem naučnik. E sada, da li ću biti onaj koji stoji, ako su neki gledali Štrebere, pa kada Sheldon čuveni gleda pred tablom i samo gleda i razmišlja o jednačinama, da li želim da budem takva vrsta fizičara ili onaj kao Leonard da prebacujem, da merim neke lasere ili tako nešto, da budem eksperimentalac, to ću još vidjeti. Do sada laboratoriju jedva da smo pipnuli, pošto tek je krenula, a teorija, do teorije ćemo se lepo preporoditi. tako da. A da li ti u obzir dolaze neke pedagoške rade? Teško. Teško jer prvo, ja svojim mojim smerom, kad bi predavao decu, ona meni ništa ne bi razumela. Postoji drugi smer. A dobro, ko zna više, može i manje. Mislim, pa manje, jeste, jeste, naravno da mogu da im pričam prostije, da uzem par malo razmjena predmeta, šta već, uzmem malo pedagogija, to, didaktika fizike, i onda bi mogao da im predajem, ali ne vjerujem da bi želeo, jer ne vjerujem da bi nešto puno dobro radio s djecom. Možda na fakultetu bi predavao, možda ako neki asistent, ali ovako ne vjerujem da bi djeci predavao. Prosto, ne vjerujem da imam te sposobnosti da im lepo objasnim. Znam, ja veoma stvari koje znam, ja generalno dobro znam, ali nisam najbolji u prenošenju. Zavisi šta, ali naročito ne tako nešto, nisam najbolji. Ja to razumem, pa sad ne znam kako da ti objasnim baš tako. Da. Pa dobro, sad, a ova druga priča, muzika i tako dalje, to te možda vuče u veće uključivanje u grad u kome živiš. Beograd je naš najveći grad, ti dolaziš iz malih sredina. Neretko se dešava da Beograd fascinira one koji počinju da žive u njemu. Sad ti si bio u Beogradu i ranije, nisi nešto daleko, pa da ne znaš, ali u domu si za sada i vraćaš se ovamo redovno svakog vikenda. Ali ko zna? Pa, ja generalno sam od uvek volio Beograd. Ja sam, uvek je ta debata Beograd-Novi Sad, naročito među našem društvu, uvek je kao šta je bolje, šta je lepše. Ja sam uvijek bio za Beograd, većina je za Novi Sad, mislim. Većina je otišla za Novi Sad. Dobro, oba su gradovi. Dobro, oba su gradovi, ali dosta drugačijeg tipa. Ovo je Ravan, ovo je malo vamo, doduše ne znam. Ja više volim Beograd i prosto beogradsko dete, prosto od beogradskih, moja majka isto vole, moj deda, tako da neku ljubav za Beogradom je zasađena i prosto usađena. I prosto nikada nisam imao problema da, niti da se snađem, niti da. Ja sam uvijek znao da čim budem otišao u Beograd, da ću se ja snaći za tri dana i da je to, nije ostvarenje snova, ali da sad kreće život i da je to ono, sad možeš da radiš sve i evo, bio sam. Pa pruža različite mogućnosti. Pa jeste, vidjet ću da li ću se, baš što ste spomenuli muziku, da li i pošao Beograd pruža, da li ću se upisati u neki hor, ali za sad ne, ali sigurno ću otići u neki hor također. Ali evo, i pruža, da, pre neku noć sam bio i na Svirci, u KST-u, tako da KST još uvijek radi. 70 godina i još je dobar. Dobro, tako da. Stvarno pruža i drago mi je što sam otišao, jer samo putovanje je bilo teško. Čak i nije što grad pruža. Stvarno mi je, kada vidim par moj druga koji putuje, stvarno ne kažem da mi je žao, ali jeste mi je žao jer par puta što sam morao u prvoj nedelji da putujem da bi nosio stvari, pa sam morao da idem ujutru na faks, pa onda idem, ceo dan budem na njemu, uradim šta moram i onda se uveče odem do doma ili uzem par stvari pa se vratim. Kad sam ja to sve gledao, ja gledam jadni moji drugari koji stvarno moraju tako da idu, još kad imaju razmak između predavanja 4 sata, pa nemoj gde da odu, pa moraju da budu 4 sata u Beogradu, ja mogu da se odem, da vratim, da se to odspavam ako ništa u mom domu. Kako da ne? Ovo je veliko gubljenje vremena, putovanje. To, i stvarno ne verujem da bi mogao tako lako da izdržim. Stvarno bi trebalo veoma, možda da, kada bi putovao, verovatno bi morao nešto da prekinem. Definitivno ne bi mogao sve, ali ovako sam samo stavio neka, nije baš pauzu, ali makice se samo razdelio kada na šta idem. Ali sa putovanjem definitivno bi bilo veoma zeznuto. Tako da svaka čast ljudima koji putuju, ja stvarno stvarno da poverimo ipak da si sveštenikov sin. Dobro, da. Da, i da je čest slučaj da sveštenički porodica se ponovo rađaju sveštenici. I to je često slučaj u našoj sredini. Ti nisi imao takvu dilemu. Pa nisam. Prosto
svako ima neki svoj put, neki svoj poziv. Ne mora da se uzima taj stereotip, da prosto, okej, okay, moj... Dobro, ne mora to ni da bude ni stereotip, to je samo ali, slučaj. Moj deda je isto svešnik, moj otac je nasledio, tako da, da kažem. Prosto, ovaj, i moj brat i ja nemamo ovaj, neku želju da idemo tim putem, ljubav prema Bogu i naravno da imamo, ali nemamo neku želju da se bavimo to za života, prosto... Dobro, ti si izabrao nauku. Da, nije da nemamo kapacitete. Ja verujem da bi obojica bili odlični kada bi se bavili, okej, okay, da, pa bili bi. Bili bi dobri u svačemu, ali verujem da pre svega treba se radi ono što ti voliš. I to su nas roditelji generalno gurali. Oni su stvarno bila velika podrška kroz sve to, jer baš što smo bili u maloj sredini, oni su želeli da mi budemo obrazovani i generalno produhovljeni u svemu. Pa su nas onda gurali i muzička škola, ja moram priznam, i u osnovne je bila zeznuta, jer mi smo morali da idemo u subotom, koliko, do Nove Pazove, da bi mi išli na časove i to svaki, ko zna koliko je tu i vremena uloženo i sve, i do plivanja, isto morao se ići do Beobrenovca, oni su nas uvijek gurali, da bi mi znali sve, da bi mogli da se na kraju odlučimo šta nama to prija. Znači, oni su nas uvijek gurali i uvijek rekli, vaša odluka je ono što je najbitnije, tako da, i tako i ovo, oni su nama uvijek rekli, kada sam ja upisivao, oni su rekli i za srednju školu, i meni i bratu, i naravno za fakultet, nemoj da biraš ono, nemoj da gledaš novac, nemoj da gledaš ono što bi nama služilo, bilo što ono što ti mi govorimo, ono što ti voliš, što ti misliš, da, što ćeš ti voliti da radiš, to je život, da ćeš sa radošću ići na posao, da to idi da studiraš, jer uvijek će biti par, uvijek će se moći naći vamo tamo, ali ljubav je ono što nikad neće otići. Novac ode i prođe, prosto, ovaj, ali ljubav mora da ostane ako to nešto zaista voliš i ako si celom životom živiš za to. Tako da, to je ona ideologija koja ide kroz ceo moj život i stvarno, ovaj, mislim da je to ispravna ideologija. Dobro, to je sasvim lepo za kraj ovog razgovora. Da. Samo nam otvire nešto i otpevaj. Hoćeš nam reći šta ili... Pravo da vam kažem, izdajna da sam odlučila. A pravo kad da, stvarno ne znam ovaj, šta bi mogla. Nisam ti ostala mnogo vremena, da. Da. Priblju čorbu, prosto ovaj, 2 dinara, druže. Jo, divno. To je ovaj, prosto... Te obeležilo neke godine. Da, ovaj, tako moje da. Moje generacije, izvoli. Sedeo sam tako, sam za našim stolom. Sve što iole vredi, palo je u vodu. Opet me žensko napravilo volom. Igrao sam samo epizodu. Tedo da zaurlam, strčao sam dole, nisam mogao da izdržim duže. Socijalni slučaj, pre vratima WC-a, rekao je 2 dinara druže, 2 dinara druže.